U najluđem slučaju da izgubiš posao, makar imaš ono 7 do 30 dana laganica da možeš da istrpiš bez hrane. Tako da vodiš sa sobom tu igru da čak ni to, čak ni hrana nije bitna. Ja bi stalno vodio igru sa sobom mentalno, toga da stvari generalno nisu bitne, da ništa nije bitno. Jer ćemo svi pocrkati i trunućemo i ješće nam pacovi utrobu i ostala sranja. Stalno bi sa sobom vodio tu igru. Jer ukoliko stalno sa sobom vodiš tu mentalnu igru, nećeš imati toliko filtera u životu i počećeš da polako uklanjaš svoje filtere. Kada te iznervira riba, kao što mene iznervira riba, ja ću da joj kažem, pojedeš mi ceo k***, mater, ne možeš to da radiš, to mi ne odgovara. Duvaj k***. To sam primenio, neke od tih tvojih savjeta sam primenio, mislim, i ja i moj najbolji prijatelj smo primenili i ima efekt, mogu odmah ti kažem da stvarno ima efekt. I to je nešto što, mislim, sad sam rekao to vulgarno, namerno, ali to je nešto što suštinski pomaže, lupam sad u ovom primjeru, pomaže i njoj i meni, zato što ako se ja tu nešto smaram i ne kažem šta hoću, ona neće moći da se možda potencijalno prilagodi ili neće moći da odluči da neće da trpi to. Znači ja moram da joj dam celog sebe da bi ona mogla da odluči da li će da to toleriše ili da ne toleriše. Ja ako se suzdržavam, prvo ubijam sebe, uzimam pištolj i ubijam se, ali filozofski se ubijam, ne fizički, što je potpuno isto. Meni su filozofsko samoubistvo i fizičko samoubistvo potpuno dve identične stvari. Nemaju apsolutno nikakvu razliku. Samo što si u jednoj, nemaš više, kako se zove, nemaš telo, a ovako nemaš... ono što sam rekao da moj ujak kada je preminuo nema to iskru zato što je preminuo, kada se filozofski ubiješ time što ti nisi ti, ti tad nemaš tu iskru, isto je, onda si bukvalno bot, to je kao NPC-evi, ono, u maksiju radiš, prodaješ, jebi ga, žao mi je, ali dosta prodavaca su ono low level NPC-evi, jebi ga, žao mi je, neko bi mogao da ih probudi, ali ukoliko oni se do sad nisu probudili, ne verujem da će se buditi. Kako sebe ubeđuješ da su stvari, kako se zove, nebitne, uklanjače, znači ja opet kažem, uvek se trudim da dam filozofiju pre nego neku taktičku, a daću ti izuzetno konkretan taktički način kako da unaprediš to. Filozofski, šta ti, lupam sad, razgovor sa klijentom, šta će se desiti ako izduvaš k***? Ali vizualizuj to, mentalno zamišljajte situacije, znači vizualizujte, šta će se desiti ako ti kažeš nešto glupo? Izgubit ćeš klijenta, ok. I onda sad postavi sebi pitanje, a šta ako izgubim klijenta? Pa, ne znam, možda izgubim reputaciju. A da li će taj klijent prenositi drugima šta sam ja rekao glupo? Neće. Najverovatnije, znači što ga boli k***, samo će mi dati otkaz. To je to, onda znači nisam u problemu. Zašto? Zato što fokusiraš se, na primjer, opet, ja imam jedna od stvari gotivnih koje sam uradio je 7 dana bez hrane. To sad, nemojte da mi verujete, zabole me k***c, kucajte prolonged fasting, za one koje interesuje šta je to i zašto je moguće ne jesti 7 dana. Oni, ko mi veruje, nek mi veruje, ko mi ne veruje, potpuno me ne zanima, ali zamisli... 4 dana se gleda klik bukvalno o tome. To, zamisli da jesam 7 dana ne jeo, u najluđem slučaju da izgubiš posao, makar imaš ono 7 do 30 dana laganica da možeš da istrpiš bez hrane. Tako da vodiš sa sobom tu igru da čak ni hrana nije bitna. Krov nad glavom, sad to pašće kiša, bit će prljav pod na kom spavaš, sad da li ćeš crći od prljavog poda, možda za 10 godina, ali nećeš baš odmah crći od prljavog poda. Tako da, suštinski ništa ne može da se desi. Ništa ne može da se desi time što kažeš nešto glupo i onda uklanjaš filtere. I sad, na primjer, kada bi ti... A zašto to sve pričam? Jer ti kada ne bi imao filter toga da li je nešto pametno ili glupo, da li ti imaš, pošto sam ja imao godinama taj kompleks toga da nisam dovoljan ekspert da bi prezentovao vama. Pa makar sam mogao, meni je žao, na primjer, što tad nisam krenuo, jer ste tad mogli, na primjer, tad biste mogli da vidite koliko sam zapravo, ja bio zapravo depresivno biće, jer vi sad nikad nećete moći da vidite koliko je mene depresija zapravo tada uništavala.
nećete moći da budete svesni toga zato što tad nisam snimao, jer sam bio u depresiji, bio sam sjeban i p***ka i ostala sranja. Ali ti, na primjer, ako sebi kažeš to što ja kažem mora da bude značajno da bih ga rekao, a što nije značajno? Pa kao glupo je. Pa dobro, onda ćeš biti primjer za glupost. Super. Onda ćeš biti primjer za glupost. Onda ćeš biti primjer šta da ljudi ne rade. Onda ćeš tvoje deci biti primjer šta da ne urade. Onda ćeš svom bratu biti primjer šta da ne radi. I time ćeš mu doprineti. Tako da, ko kaže da je glupo? Ne možeš ti da izabereš šta je glupo. Tržište bira. Ja biram. Ti, svako, to je nešto što bih volao da prenesem i u grupi, svako od vas i svako od nas generalno ima svoje individualno životno iskustvo. Ovo je rasto u ovom situaciji, ovo je rasto u ovoj situaciji. Svako od nas ima svoju grupu sa kojom će rezonovati. Svako. Svako. I svako može da bude lider svoje grupe, koliko god to zvučalo apsurdno. Onaj pajdoman, brate, može da bude lider svoje grupe da najbolje priča kako da filtriraš heroin kada ga ubrizgavaš u venu. O, brate, ja sam našao način, veruj mi, ovako nećeš dobiti sidu 100%. O, svako, svrbi me jebene dlake u nosu, zato nisam našiban za sve koji misle da se drogiram. Ali, kako se zove, svako ima, kao, Veljko, kokain. Kokain je rešenje za ovo, šalim se. Svako ima tu individualnu iskru u sebi koju može da podeli, samo što postoji 1300 miliona lera g***a koje su ispred toga da, Emanuel, hvala, brate, tebi, vidimo se u petak ako budeš dolazio, generalno ponedeljak, sreda, petak u 9h, ovih nedelja, to se menja, ili 9 ili 10, ali ponedeljak, sreda, petak. Vidimo se, hvala, najlepše. Tako da, kada ukloniš filter toga šta je dobro, a što je loše, nemaš, znaš, ono, jedina stvar koja može da te sjebe je da ideš u zatvor, brate. To je, suzdrži se stvari koje možeš da kažeš koje će te odvesti u zatvor, eto, toliko. Znači, nemoj da pričaš da ćeš prebiti nekoga, nemoj da pričaš da ćeš ukrasti nešto, ali to su logične stvari. Ako ukloniš te sve filtere, ostale, buraz, preostaje ti samo da rokaš, jer nema posledica. Jer posledica najgora koju možeš da doživiš je da nemaš hrane, a to ćeš isto preživjeti pošto, ono, fasting i ostale, ketoza, razumeš. Tako da to su mentalni modeli koje implementiraš,